Айде, фантазија снима, не ми се, не ми да се, дојди да видиш. Врати се поредјали, неверовато, ај. Јели ти си? И сад ће на... Ути, не, отира ће, одми се побежиш, оќи, оќи. Немој, немој. Сад душу нема. Немој, немој. Ајде да се гладим. Ne, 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 pa probao sam, pobjegnu odmah pobjegnu. Nećem. Pa dobro, ne moram više sliku. Ajde, sad. Šo je? Nemoj, neću. Nemoj da ih teraš mi, ne. Neću, ajde, slikaj. Ali neće. Oće, bre, probao sam 100 puta. Probao sam 100 puta. Nemoj. Evo ja, polako. Evo, odeš.